Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ću o aktuelnim dešavanjima u Srbiji razgovarati sa gospodinom Milovanom Balabanom, istoričarem i analitičarem. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu i kao uvijek drago mi da dođem u Staru Pazovu. Evo, ja sam pričala sa vama i prije emisije. Složili ste se da prokomentarišemo film Dara iz Jasenovca. On jeste izazvao ovako dosta polemika u javnosti, čak iznenađujuće mnogo, što neki način i dobro. Što znači da ljudi o toj temi razmišljaju i da to je nešto što svakako ne bi trebalo zaboraviti. E sada, reditelj Gaga Antonijević je definitivno napravio priču, evo, posle 80 godina ćutanja. I sada su svi, ne znam, opozicija u Srbiji i ljudi koji su prosto antiprotivni, šta god se dobro radilo, kažu da to je jedan državni projekat. I da, ne znam, je film loš i ostalo. E sada, da li bi trebalo uopšte komentarisati, ako si Srbin, zaista ovaj film, da je uopšte loš ili dobar, ili samo to prihvatiti kao nešto da je prekinuto ćutanje zapravo? Pa, znate kako, komentarisati se uvek može. Prosto, mi smo demokratsko društvo i ljudi mogu da komentarišu. Zapravo, da li je dobro da se ispravi? Da. Pa dobro, ajde recimo, može svako da ima. Opet kažem, mi smo demokratsko društvo, mada moramo primetiti da kod nas i kod naših suseda prosto takvih reakcija nema, bar iznutra. Znači, iz tog samog društva. Konkretno, recimo, u Hrvatskoj se ne bi desilo da se napada neki film gde se snima tragedija ili žrtva hrvatskog naroda. Ono što ste vi rekli, 80 godina ćutanja, to je jedna zanimljiva tema. Ja bih rekao ovako, 30 godina imamo bukvalnog ćutanja i zašto je taj film, šta je ključno? Zašto on izazvao toliku polemiku i toliko negodovanje? 30 godina se gradi matrica iz geopolitičkih i drugih razloga da su Srbi loši momci da bi se održavao jedan geopolitički poredak na Balkanu. Sada je ta matrica ovim filmom prosto razbijena ili je načeta na neki način, jer Srbi su prvi put prikazani kao ljudi. I to kao ljudi koji su stradali na pravdi Boga. I to je ono što negde remeti jedan balans koji je uspostavljen i koji omogućuje, kao što sam rekao, ravnotežu snaga kako je uspostavljena od strane globalnih centara moći. Gde su Srbi u svakom slučaju bili oštećeni, znamo, i posle 90. godina i posle 2000. godina. To je ono što negde pogađa ljude koji su antisrpski, antidržavno nastrojeni. Vi ste dalje rekli državni projekat. Pa da, a što da ne? Što da ne? Znate kako, postoji jedna varijanta. Spočitava se da je to projekat vlasti. To je sad već jedna druga nijansa. Ima to ekvivalent zbog toga sam to rekao. Upravo to. To je jedna druga, drugi par rukava ili jedna drugčija nijansa. Prirodno je da državni projekat forsira trenutna vlast. I to je na neki način i njena obaveza. Da forsira određene projekte, da li u kulturi, da li u nauci, da li u umetnosti, koji su negde na korist države, na korist tog naroda. Tako da, ta kritika kao kritika, prosto za mene lično... Ta priča o prikupljenju poena zbog, ne znam, izbora koji ulaze... Ona prosto pada u vodu. Ako vlast uradi nešto dobro, bilo ko da je na vlasti, a ako to njoj koristi i za prikupljanje političkih poena, pa što da ne, mislim. Neki uradi opozicija. Neka opozicija kad dođe na vlast opet uradi jedan dobar državni projekat. Nek se takmiče ko će uraditi bolji državni projekat. To je prosto suština priče. I sad ova treća dimenzija, kako sam ja shvatio vaše pitanje, rekli ste o 80 godina ćutanja. Ja sam rekao ovih 30 godina. Zaista bilo ćutanje. Zaista se nije moglo od šume informacija i kod nas u regionu i globalno u svetu, nije se moglo doći do jedne reakcije gde su Srbi, kao što rekao, prikazani kao ljudi, plus na pravdi Boga stradali. Ali mi imamo još jednu stvar. Prethodnih 45 godina, od 45. do 90. mnogi će vam reći, ja sam čuo takve komentare, pa to se znalo otprilike. Jer, pazite, ako se sećate, ja se sećam, išao sam tada u školu u vreme tog sistema, govorilo se o 700.000 žrtava u Jasenovcu, bilo je priča o metodima ubijanja. Dakle, tu nije toliko se ćutalo, ali ako mogu da kažem, to je bila jedna varijanta koju možemo okarakterisati kao sećanje u mraku. Zašto? Zato što nije bio osmišljen
taj koncept. Zašto se to desilo? Nije se dao smisao tim žrtvama, informacije su bile dozirane. Znači, mi nismo znali da su tamo stradali isključivo Srbi pravoslavni. Naravno, plus Jevreji, plus Romi. Da su to motivi stradanja. Mi nismo znali... U tom prosto kontekstu se ne može ni osmisliti žrtva. Te žrtve su bile depersonalizovane. U ključu tadašnje ideologije stradali su neprijatelji komunizma koji je alfa i omega i merilo vrednosti svega oko nas. I društva, i umetnosti, i naroda, i tako dalje. Dakle, u tom jednom kontekstu depersonalizacije žrtava, zato sam i rekao, sećanje u mraku, bez osvetljavanja smislu. To je u stvari se pretvorilo u jednu kulturu zaborava. Otud smo mi mogli da uđemo u taj jedan sistem 90-ih godina, da prosto tako nešto zaboravimo. Kad su odjednom izneseni novi podaci, kad je svet počeo da vodi kampanju protiv nas, mi prosto nismo ni znali zašto da se zakačimo, na koji način da forsiramo prosto jedan naš usud i jednu našu istinu pred svetom. Otuda... Sad možemo govoriti ko je tada vladao, bio je kriv, nije bio kriv. Hoću da kažem, to je bio jako težak posao za svakog, bilo ko da je vladao, posle ti 45 godina, kao što rekoh, sećanja u mraku. To je u stvari bila kultura zaborava. Bez obzira što su određene stvari govorene o tom Jasenovcu. I samo još jednu stvar, prosto da kažem koliko je to izazvalo neku vrstu negodovanja, pa ću time i završiti. Kao što znamo, film je bio nominovan za Oscara i naišao je na jako dobre kritike u američkim medijima specijalizovanim za filmsku umetnost. Jako je dobro prošao i kod naših ljudi u bioskopima širom Amerike. Tamo se počeo prikazivati, prikazana je premijera u Gračanici, trebala je u aprilu u Beogradu, ali je sada RTS napravio jedan jako dobar potez i to je prosto pokazao. E sad, ako se setimo, 93 filma su bila u užem izboru, onda je napravljen još uži izbor od 15 filmova. Sad postoje neke priče da će opet ući. Da, ponovno u selekciji priča se. Da, ne znam da li je to... Da postoje neke šanse. Ali ja bih rekao ovu stvar. Izašla je u časopisu jednom od najtiražnijih, najuglednijih Varijeti u Britaniji, Jay Weisberg, eminentni kritičar. Dakle, to nije bila umetnička kritika što je on uradio. To je, ja bih rekao, bila zaista politička opstrukcija. Gde su Srbi prikazani i motiv snimanja filma, znači pozadina toga je negde teritorijalne pretenzije, sad ja parafraziram, naravno teritorijalne pretenzije koje u sebi imaju rasističke pobude. Znači trebalo je taj film prosto stući, prosto ga onemogućiti da negde kao film koji je u najužoj nominaciji za Oscara kandidovan, a eventualno čak i ako bi dobio Oscara, trebalo ga je negde obezvrediti, diskreditovati. I to je negde urađeno, a to se sve radilo po, ne znam, ovoj matrici o kojoj sam pričao, da se 30 godina održava jedan geopolitički model Balkana koji je nama duboko nenaklonjen, koji nama ne odgovara i koji bi na neki način sa tim filmom bar doveo u pitanje mnoge stvari. Ako se setimo, time ću zaista završiti, koliko se insistira na genocid u Srebrenici, navodnom, koji nije postojao, postojao je zločin, ali nije genocid. Zašto? Zato što ako vi uspete da napravite od nekog naroda žrtvu, onda on ima pravo da potražuje određene stvari. E sad, vidite, to što se radi, recimo konkretno sa Bošnjacima, to se u stvari spočitava nama. Mi to nikad nismo radili, mi to jednostavno nismo ni znali da radimo. Mi smo samo konačno, ovo je vapaj na neki način, Dara iz Jasenovca film je vapaj za našom istinom. Dosta nam je nepravde, dosta nam je što smo slušali da smo mi ovakvi i onakvi. To nije samo naše, to je jedna univerzalna... Naravno, ali konkretno u ovom slučaju, znači negde nije lako izdržati 30 godina slušati da si ti ono što su u stvari mnogo više drugi nego ti. Ja ne mislim da je srpski narod bezgrešan. Bože, sačuvaj. Ali svi narodi imaju i dobre ljude u
svom korpusu i loše ljude, ali prosto nama je spočitavano nešto što je najmanje možda trebalo nama da bude spočitavano i sad je odjednom taj film može da obrne tu situaciju. Otud ga je trebalo diskreditovati. E, zato sam htjela da vas pitam, da li bi sad ta anatema sa Srba u svetu, uopšte u kinematografiji svetskoj koja vlada, već to gledamo godinama, kako se Srbi predstavljaju kao najveći zločinci, bila skinuta konačno ukoliko film uđe, da kažem, u tu selekciju za Oscara, prvobitno jeste, pa nije, pa sad ne znamo da li će opet, ali ovaj, a da ne pričamo o tome da dobije zaista Oscara, da li bi se slika promenila u svetu? Ne bi se ona promenila, pogotovo ne odmah, ali gledajte. Da, koliki je utjecaj filma, danas filma mnogi ne čitaju. Da, danas, deformira negdje ovaj, svest da. Danas. Ovaj, ali je bilo dovedeno u pitanje, to je neki početak. Mm-hmm. Znate, nezgodno je neke stvari, kad napravite konstrukt, one kad se samo dovedu u pitanje, mogu da počnu da se urušavaju, postoji opasnost. Možda neće, možda hoće. E, upravo zbog toga ne treba dozvoliti nigde da se probije jedno ovakvo svjedočanstvo kakvo je film Dara iz Jasenovca. Ja pritom ne govorim o umetničkim kvalitetima filma. Mislim da nisam ni kompetentan to da radim. Ja mogu lično da kažem moj doživljaj filma je da je film dobar. Možda je mogao, uvijek može biti bolji, ali film je dobar. I film je ono što ste vi rekli na početku, posle 80 godina, jedna jasna, u kontekst stavljena i dobrano osmišljena priča. Jer u filmu se vidi ko je ubijen, zašto je ubijen, zbog čega je ubijen, na koji način je ubijen. Ovdje, mislim, svakako ovaj, taj vrh ledenog brega pokrenuti, mislim da je to domaći zadatak za ostale reditelje. Naravno, ako sad nekome ne valja film, nam može se napravi i neki bolji, zašto da ne. Ali recimo Schindlerova lista je odlično prošla. Moram da pomenem taj film ovaj, i nije bilo takvih polemika. A ovdje bi ponovo Srbi stradali u tom smislu zato što su Srbi. Dakle, bili bi vjerovatno zbog toga diskriminisani i da dobije, ne znam, Oscara. Pretpostavljam, eto, to hoću isto da vas pitam. Da li ovdje samo greh biti Srbin i dalje? Pa upravo ovo što sam rekao zbog svega ovoga i tog geopolitičkog momenta, a i nekog možda nadrazumskog momenta. Nekada nije jasno zašto su Srbi toliko pritiskani. Što se tiče Schindlerove liste, ona i treba da bude prikazana, ali ja ću vam samo napomenuti. Kultura sećanja kod Jevreja je bila osmišljena. Oni su primoravali u procesu denacifikacije Nemce da idu da obilaze logore gdje su Jevreji ubijani, što je bio pravi potez. Znate zašto? Zato što to zaista mnogi Nemci nisu znali. Oni su se tek tada osvestili. Mi ovdje sa našim komšijama, pri čemu ne kažem da su svi takvi, Bože sačuvaj, ali jedan deo, ako ništa drugo, u ime njihovo je to radio, mislim na Ustaše. Nije bio taj proces denacifikacije i takva vrsta kulture dobro, sećanja. Dobro, ali mi smo za to krivi, zar ne? Pa mi smo krivi, ali negde... Trebalo mi njih da nateramo da to radimo. Jeste, ali komunizam nam je nametnut, tako da na neki način čitava ta konstrukcija. Pa donekle jesmo, slažem se, ali čitava ta konstrukcija Jugoslavije, gde se gajila kultura sećanja u mraku, navodna, odnosno sofisticirana kultura zaborava, je negde dovela pa prosto do ovoga. To je guranje po tepih, dakle, upravo pristajanje to. Na ulogu upravo žrtve, to je upravo ono stvari što mislim da... Ali naglašavam, sofisticirana kultura zaborava koja je mnogo opasnija, ali pazite, vi ste danas čuti, opet ponavljam, kaže se, pa to smo mi učili, to ne znam, se ipak govorilo, ali se govorilo, da, nedovoljno, van konteksta, dozirano i neosmišljeno, što je najbitnije. Pa, mnogi gledalci su zamerili, recimo, zašto nije prikazivano malo brutalnije. Brutalnije zašto nisu bile scene, recimo, mučenja Srba i ne znam koliko načina, samo više od 50, da, čini mi se, na koji su mučeni. Zašto to nije i zašto nije bilo više statista u filmu. E sad, to su neke finese. To su finese. Da je meni jasna. Lično, pazite, postoji jedna druga stvar. Meni lično ne trebaju, meni je više bitno da se osmisli nego da se pokažu još drastičnije mere mučenja. Ali pazite, tu postoji sad jedna druga stvar. Imamo s jedne strane sofisticirano sprovođenu kulturu zaborava, ali s druge strane, ako je narod nespreman, bojim se opet bez osmišljavanja da će se otrovati mržnjom. A mi ne smemo ni to da dozvolimo. Dakle, mi treba da pamtimo, ali ne smemo da dozvolimo da to utiče da mi zamrzimo čitav jedan narod ili bilo koga da zamrzimo. Mržnja truje i mržnja pravi od nas robove. To je suština. Ali čini mi se da je ponovo sada pokrenuta taj neki govor vrlo onako, da
da kažem, govor mržnje u regionu, sad idu odatle otrovne strelice ka nama zbog jest, ovog filma, jeste, da ste pratili, ali gledajte, to, mi ne treba toliko da se osvrćemo šta će drugi reći. Mi moramo da pazimo na nas. Zato kažem, postoje ove dve varijante. Imali smo taj period zaborava, a sada moramo da pazimo na neki način da taj film i ti užasi. Zato sam i protiv možda da se to još drastičnije. I ovo je bio težak film. Zamislite još drastičnije. Jer bojim se nespremni kad se sudarimo sa tim. Da zaista može negde da pokrene negde prirodni neki osjećaj koji će nas odvesti u mržnju. Znači, uz film, pazite, idu uvek i edukacije. Objašnjavanje smisla filma. O filmu treba pričati. Meni je drago što ste vi odmah na početku emisije pokrenuli tu temu. Naravno, zato što i dalje se prosto ta prašina ne slaže. I dalje ste pričali o tome. Čak evo, iz regiona stižu neke, da kažem, informacije kako, ne znam, i vesti kako Srbiji ponovo pokušavaju da izazovu neke sukobe, ponovo zvecka i oružje, a sve zbog filma. U stvari, film je pokrenuo celu tu lavinu. Što govori samo da je ovo jeste jedno bure baruta koje samo treba otprilike jedan mali ukidač da bi se ponovo antihrvatski. Sve vratilo. Film nigde u negativan kontekst ne stavlja Hrvate. Film je apsolutno realan, to jeste tako. On stavlja Ustaše u negativan kontekst, a on i treba da bude u negativnom kontekstu. To je suština priče. Htjela sam sada dalje da vas, ne znam ako nismo još nešto rekli u vezi sa filmom što je trebalo, mislim da smo dotakli. Može još mnogo toga da se kaže, ali ovo ovaj, da. Koje su, da kažem, ali ono što je najbitnije, dakle da eto, film je ugledao svetlost dana i vidjet ćemo dalje šta će se dešavati. Nadamo se, samo ću što dodati, da će biti snimljena u Oluja. Predrag Antonijević, to. Da kažemo još tačno. A vidite, to je jako bitno da se vidi kontekst da ustaški zločini nisu niš čega izašli. Da prosto postoji jedan kontekst, ajde da kažemo najblaže povezani rečeno, do, netrpeljivosti i jednog antagonizma koji negde mi moramo da prevazilazimo i meni je drago, možda šlagvor za buduću temu, meni je drago da upravo njegova svetost patrijarh Porfir je izabran, znajući i njega lično, što imam čast, a znajući kako je on radio, mislim da on pravi čovjek na pravom mestu, upravo da negde sa vrha pravoslavne crkve edukuje i prosto šalje i energiju i signale kako se treba postaviti prema tom problemu. Sada ću da ispitati patrijarha, jer to se negdje dešavalo negdje u isto vrijeme, ali samo ću da zaključim još u vezi sa filmom. Kako komentarišete naše ljude ovdje koji su kritikovali ovako vrlo ovako brutalno film, rekavši da je Lordan Zafranović, ne znam, imao istu ideju, da je Gaga Antonijević njemu ukrao tu ideju. Ja lično mislim da ovaj film mora da snimi Srbin i da ne može niko to da uz dužno poštovanje prema svima, da ne može da ima prosto niko takav osjećaj. I sad, čemu sad izvlačenje iz malog mozga? Sada zato nešto što nije prošlo nekad? Zato što film na bilo koji način treba da se diskredituje. On će biti napadan i formalno i suštinski. To je iznela Biljana Srbljanović prva. Između ostalih, dakle, tako je. Da, on će biti i formalno i suštinski napadan. Znate, kad vi nešto non stop tražite mane, i ako su te mane čak i male, ali ako ih nađete 10 i konstantno to forsirate u mediji, to onda diskredituje. Ali Predrag Antonijević je rekao da su oni na sudu. Apsolutno. Oni su na sudu sada. On kaže to nije falsifikat. Drugo, imate vi mnogo sličnih priča i još bi se moglo 100 filmova snimiti sa jako sličnom pričom, gdje to može da liči na plagijat. Čovjek stoji iza tog filma, čovjek živi 30 godina u Americi i čovjek je naš ozbiljan režiser i ne bi on to radio. Prosto ja negde verujem u integritet tog čovjeka. Na kraju krajeva on je rekao ići će na sud, pa ajde da vidimo šta vidjet ćemo prosto šta će se izrašati. Za patrijarha sam htjela da vas pitam, također su podeljena bila mišljenja kao i u vezi sa filmom, prosto sad je to polarizovalo ljude. Bilo je onih naravno koji podržavaju i bilo je onih koji pričaju da je to, da je on rođak, da je došao tu zato što je rođak predsjednika Vučića, da će sada Kosovo, ne znam, da ode, mada ja ne znam kakve to veze ima sa patrijarhom, to ćete mi vi objasniti. Da će doći sada papa u Srbiju, da on je neko ko gura priču da se ujedine Rimokatolička i Srpska pravoslavna crkva, što je, mislim, znamo svi koliko negde je opasno za pravoslavlje. Pa evo, čisto bi da malo i na tu temu prokomentariš. Mislim, za ljude koji nisu ekumenisti, odmah da se ogreći. 70% ovoga što ste rekli da se priča su čiste gluposti. To je ona druga strana. A 30% su netačne stvari.
Ne znam prosto od čega da krenem. Prvo... Ja pretpostavljam da ste vi to pratili. Vi ste imate društvene mreže, sve to može da se vidi sad. Naravno. Patrijarh Porfirije je bio 6-7 godina je bio mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski. On je čovek hrišćanin koji pre svega služi Bogu i svom rodu. Model kako funkcioniše jedno crkveno lice je potpuno drugčiji od modela svetovnih lica. Model kako svata naciju, kako svata državu je potpuno drugčiji. I to obično svetovna lica ne razumeju, ali mi imamo danas društvo gde mnogi nećeni da razumeju to i prosto oni traže u jednom političkom konstruktu i političkom doživljaju svom patrijarha koji će biti na njihovoj strani. Verujte mi da je to jedan, ajde da ne kažemo primitivan, ali jedan niži način razmišljanja, jedan antički, pre 2000 godina, kad, ne znam, je bilo glavno da pozoveš bogove da budu na tvojoj strani, ubiti se, ne znam, nekim neprijateljem. To je otprilike to. I to je jedan model političkog razmišljanja. U utorak je na RTS-u upitniku patrijarh dao intervju i tu je razrešio zaista mnoge stvari. Prvo, što je najbitnije, rekao je, on nije patrijarh ni vlasti, ni opozicije, on nije patrijarh stranke. Crkva integralno gleda srpski narod i sve vernike pravoslavne crkve, integralno gleda i sve ostale koji žive tu, koji ne pripadaju pravoslavnoj crkvi. Smisao crkve je da sabira. E sad ima još jedna stvar jako bitna. Ako ćemo da ocenjujemo, procenjujemo šta i kako bi trebao da radi patrijarh. Ona čak ne ide integralno da sabira društvo u političkoj ravni. Ona ide kroz onaj najdublji smisao, osjećaj večnosti, dodira sa Bogom, dakle, onog nadrazumskog nad vremenom, u toj ravni, a na liturgiju, kroz služenje. I u tom duhu crkva sabira ljude. Znate, ako se to uspe, ako se Srbi što više hristijanizuju, jer postoji zaista jedan decenijski period ateizacije, e onda kada to dođe na svoje mesto, onda sve dolazi negdje na svoje mesto. Onda tečno znaju koliko treba da forsiraju srpski identitet. Nekad se to previše forsira, nekad premalo. Onda tečno treba da znaju kakav je da imaju odnos prema državi, kakav je odnos prema narodu. E to je ono što je zaista na jedan maestralan način ispričao u intervju Patrija Porfirije. Što se tiče Kosova, da. On je rekao vrlo jednostavno. On uvažava sve druge narode, ali Kosovo je deo Srbije, on je to rekao vrlo jednostavno. Što više, pre jedno dve godine on dao jedan intervju gde je rekao narodi, pogotovo na zapadu, su se stvarali na određene načine, jer okupljanjem oko države pre svega, ali su Srbi okupljeni oko kosovskog, pazite, ne mita, nego zaveta, koji je povezan sa novim zavetom, dakle sa duhom apostola, sa duhom prve crkve. Znači, Srbi su povezani oko zaveta. To je jedino što apsolutno sve Srbe sabira, koji hoće da budu Srbi i pravoslavni. I otud je kosovski zavet nešto najbitnije. I to je negde si sa duhovne, da kažem, i sa te suštinske strane, nemoguće, neodvojiva jedna cilina od Srbije, bez obzira što kako god izgledalo upravo to. Upravo to. Ima još jedna stvar, on je rekao da je on prvi među jednakima, da će on zastupati stavove sabora, da on nije recimo, on nema ingerencije pape, on nema ingerencije vlasti, on ima ingerencije časti, on je prvi među jednakima i on će zastupati stavove sabora. Tako da, u tom nekom kontekstu, ako pogledamo patrijarha novog, mislim da je prava ličnost, naravno, treba će mu vremena, što kaže ono, da se svikne na odelo novo, nije to jednostavno. I kad kupimo novo odelo, pa malo žulja, pa malo ovo, pa malo ono, jel? Znači, da on to sve uradi, a ja mislim, pazite, on kada je održao, aj tako da kažemo, pristupnu besedu, kada je proglašen za patrijarha, nije se mešao vlast, ne može, to je isto rekao. Ako bi mogli neki sa strane da utiču na izbore ove trojice, međutim, pazite, Porfirije je dobio 31 najviše glasova u saboru. Njega i sabor izabrao, a i apostolskim žrebom Duh Sveti. Dakle, mislim da smo dobili pravog čoveka. Tako da je on negde reprezent
trenutnog razmišljanja crkve koja je najbolje na tom mestu. Još samo jedna stvar. U pristupnoj besedi, kao što sam rekao, on je rekao o Kosovu, otprilike ovo što sam rekao. Istovremeno je rekao da on živeo u Zagrebu 6-7 godina, da mu je Hrvatska druga domovina. Pazite, to je jako širok spektar razmišljanja i stavova koji pokriva ovo naše antagonizovano društvo. Od ono kako kolokvijalno zovu drugo Srbijanci ili titoisti ili okrenuti zapadnjaci, liberali i tako dalje, do ovih nacionalnih. Naravno, ekstremi postoji na jednom i na drugom krilu koji će mu zamerati. Ti mu i zameraju zato što nije sad, recimo, za nacionaliste protiv ovih ili nije za ove protiv nacionalista. To nije njegov posao. To nije suštinski, to nije smisao položaja patrijarha, bilo kojeg crkvenog velikodostojnika, pogotovo patrijarha. I za to mislim baš da taj boravak u Zagrebu njemu i generalno mentalitet njegov zaista odgovara ovoj našoj trenutnoj situaciji. Kažem, još samo malo da se svikne na tek je postavljen čovek. On je, i samo još ovo, znajući težinu krsta, kako se kaže, verujte, on ne kaže slučajno, molite se za mene. Molite se, pomognite mi. Ne kaže on to zato što je on kurtoazan, zato što... Ne, on stvarno to misli. On je stvarno svestan, što je jako dobro. Svestan je teškoće, svestan je velikog krsta i velike muke u kojoj će biti. To nije... Znate kako, Vladika Nikola je nekad rekao da je kruna, kaže, trnovenac za razumne. Trnovenac. A ludačka kapa za bezum. Da, sjajni, mudri vladika Nikola Vukojičić. Tako da, Porfirije to jako dobro zna. Pa, evo, ja, on je danas izjavio upravo da je, dakle, referendum o Kosovu održan na Vidovdan 1389. Naravno, metaforički se izrazivši. Međutim, sada realnost govori drugačije, nažalost. Imamo situaciju gde ne znamo ni dijalog više da li će biti moguć. Da. I ovo sve što se posljednje vrijeme dešavalo na Kosovu, tako da ne znam, kakav je vaš stav na kraju, kakva su očekivanja, kako se mi možemo iz ove situacije izvući? Sad ću vam ja objasniti, evo prvo sa aspekta crkve. Šta u stvari Porfirije, naš patrijarh, kaže sa tim? Trenutno je realnost da srpska država ne kontroliše južnosrpsku pokrajinu. I to je on isto i rekao. A ovo je nešto suštinski abstraktno što jeste. To se ne izbegava. Ali znate, ako nam je nešto oteto, kako je govorio počivši patrijarh Irinej, onda ga možemo vratiti. Ali ako mi potpišemo, onda smo praktično poklonili. Ne smemo dozvoliti da se izvuče to. E sad, da se izvuče neka vrsta pristanka i tako nešto. Ali posle se to neće znati da li je to bilo pod pritiskom ili se neće mnogo obazirati na to. Dakle, odnos prema tome, mi ne možemo protiv sile, kaže sila Boga ne moli, ali ima ono Bog silu ne voli. Mi ne možemo ako neko jači od nas nešto uzme. Ali naš odnos, svedočenje, da je to naše, ali ne samo teritorijalno, da je to naše kroz naše svetinje, kroz naš duh, našu istoriju, našu istorijsku i duhovnu vertikalu, to naše svedočenje i nepristajanje. Ono što kaže predsjednik Vučić da neće nikad priznati. On je, toliko mu je mali manevarski prostor da on sad ne može da kaže ja ću se vratiti vojskom. Mislim, prosto nema šanse. Ali ako mi ne pristanemo, znači taj odnos naš prema tome je svedočanstvo da je ono naše. Znate, ako vama neko ili meni uzme deo naše imovine, a još plus je taj deo imovine na sveže za naše porodične uspomene i tako dalje. Vi svedočite da je to vaše time što ne pristajete da kažete ej, to je onoga ko je uzeo. Vi u tom u nekom trenutku ne možete to da povratite, taj je recimo jači. Ali kroz to svedočanstvo vi prosto govorite i konstantno objavljujete svetu da je to vaše. E sad, to što ne možete trenutno da povratite, to je druga stvar. Ali vidite koliko je to sad svetu jako bitno da mi baš kažemo. Da su oni rešili stvar, kao što kažu, 2008. kažu proglašena nezavisnost Kosova i to je stvar rešena za nas. Da je ona rešena, ne bi oni nas toliko začikavali, odnosno ne bi tražili od nas da
uradimo te stvari. Ako se setimo, malo ću možda ući u drugu temu, ali je povezana. 2009. godine kada je Biden bio kao potpredsednik u Srbiji, on je rekao, ako se sećamo, zaboravili smo, možda on je rekao, došli smo da resetujemo odnose. Rekao je, ne morate da priznate Kosovo. I čak je bila ona krilatica, slažemo se da se ne slažemo u mnogim stvarima. A bilo i pogrdnih nekih reči. Jeste, ali nije to sad bitno za ovu priču. Ali gledajte sada, za Sretenje, državni praznik, koji je crkveni praznik, Biden je rekao da Srbija mora da prizna Kosovo. Tako je. E sad gledajte dalje. Uz čestitke. Što kažu, ako je možda, pošto on ima problema sa pamćenjem, ako je slučajno nešto bilo od toga, potrudio se to da potvrdi Antony Blinken, državni sekretar, koji je takođe isto to rekao. Dakle, nova agenda, nova priča što najavlju određene pritiske. S druge strane, Kurti, koji će biti sigurno novi premijer posle ovih izbora 14. februara, je rekao da je to njemu na 5., 6., 7. mestu i tako dalje. Što može da nam kaže otprilike da oni čekaju da Kurti određena predizborna obećanja koja se najviše odnose na borbu protiv kriminala, koja je Kosovo puno, i na zapošljavanje ljudi, tamo više od pola ljudi nisu zaposleni. Mislim, zaista je jako loša situacija. Dakle, da pokušavaju određene stvari tu da urade, da se stvore neke novi uslovi, da Kurti, kao budući najverovatniji budući predsednik vlade, da stekne čvršće pozicije u okviru kosovskog društva i da se onda ide u određene pregovore s tim da tada, za godinu dve, to je moja procena, možda i tri, će upravo vlast koja god bude, ja verujem da nema niko šanse da ugrozi Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, da će onda Vučić biti pod ogromnim pritiscima. To on je najavljivao, nije on to možda bukvalno tako rekao, nije precizirao, ali on je najavljivao velike pritiske koji će bez sumnje biti. Tako da, Kosovo, upravo sad se vraćamo i da prosto zaokružimo. Dobro je što smo napravili ovu da zaokružimo priču. Dakle, taj naš odnos koji nas može u jednom trenutku dovesti zaista u konfrontaciju, što kažem, Vučić najavljuje. On zna, bolje od nas zna šta se tu sprema, šta može da nas zadesi i tako dalje, ali tad ćemo tek svedočiti koliko je Kosovo naše. Jer Kosovo je naše onoliko koliko mi svedočimo da ono naše, bez obzira na određene pritiske. Opet, s druge strane, treba shvatiti da su pritisci izuzetno teški, da zaista ljudi koji su u prvim redovima, a to su, verujte, uz Aleksandra Vučića, za koga svi znamo da je u prvom borbenom redu što se toga tiče, tu je i patrijarh i crkva. I crkva je obeležena od strane NATO-a kao geopolitički protivnik. Upravo zbog njenog uticaja u narodu i zbog te snage koju crpi iz srži i samog života, iz života tog naroda. Tako da, bit će tu pod pritiscima i u tom kontekstu možemo reći da uz naredni period donosi uz Aleksandra Vučića, koji će biti pod najvećim pritiscima, i pritiske koje će imati crkva na čelu njenom, patrijarh Porfirija. Ostali ste mi dužni sam odgovor za dolazak pape u Srbiju, eventualni dolazak, i zašto je to Srbiji i da li je to Srbiji uopšte potrebno u ovom trenutku? Pa nije Srbiji potrebno, ali to nije, nigde nije Srbija uputila poziv da dođe papi. S druge strane, nigde papa nije tražio da dođe u Srbiju. Pa nije, ali patrijarh rekao da nema ništa protiv i da je u redu da imaju dobre odnose dve crkve. Da, ali nije rekao upravo to. On je rekao da nije... Ali priča neka gledate, postoji. Gledajte, gledajte. U javnosti se... Pravoslavni su dužni, odnosno, da kažem, ljubavi, da pričaju sa svima. Oni ne mogu da služe sa svima, ne mogu da se pričešćuju. Znači, ne ista kašika. E, pa to Porfirije kaže. E, onda na pitanje da li će doći, da li neće, on odgovara vrlo lakonski. Niti smo mi ga zvali, niti je papa... Dobro, on je dao diplomatski, rekla bih odgovor. Ali gledajte, suštinski je. Za sada o tome nema reči. Ako bude reči, ja ću vam reći. Onda ćemo... Pa da, ali gledajte. Ne može, recimo, patrijarh Gavrilo Dožić je na poziv pape kad je oslobođen
iz logora Dahau. Da. Papa ga je zvao da dođe, on je odbio da dođe upravo zbog onoga što se sve dešavalo. Zašto odma, pogotovo sa sadašnjim papom Franjom, koji je izašao u susret srpskom zahtevu Srpske pravoslavne crkve da se preispita uloga Stepinca, zašto odma govoriti ne treba da dođe, ne sme da dođe, moramo biti diplomate. Gledajte, to pitanje nije na dnevnom redu. Ako bude na dnevnom redu, onda ćemo se izjašnjavati. To je suština odgovora Porfirija. Tako sam ga ja shvatio. U redu. I za kraj da vas pitam samo u vezi sa vakcinama, da moramo to prosto, to je nešto što nas okružuje, tema o kojoj ne prestaje da se priča. I tu ima dosta ovako podeljenih, dosta, evo slušali smo, ne znam, pretpostavljam da opet se vraća na društvene mreže, jer one sve se sad preselilo tamo, dakle tu gledamo javno mnjenje. Ne znam, nus pojave, ljudi koji su preminuli, to ne možemo da čujemo u medijima, ali toga ima na društvenim mrežama. Sve više ljudi prijavljuju te neke jako, jako loše reakcije na vakcine. Pa evo, jedan komentar na to. I posljednje pitanje moje je u vezi sa ovom najavom kriznog štaba, da će biti pooštrene mere i šta mislite da će sada da nas sačeka? Pa ono što čujemo na društvenim mrežama treba da uzmemo s rezervom, ali iako uzmemo sa rezervom, ipak postoji delom tačnih informacija koje čujemo, ili polutačnih, ili koje negde upućuju da zaista negde stvari ne stoje kako smo možda očekivali, ili kako smo negde kao narod očekivali da će vakcina da potpuno reši problem. Ima slučajeva da ljudi posle vakcine dobiju koronu. Ima slučajeva da čak posle revakcinacije, to je ređe, ali čak posle revakcinacije da dobiju koronu. E sad opet stručnjaci to objašnjavaju da treba sačekati i posle revakcinacije neke nedelju, su prvo rekli, pa onda dve nedelje. Gledajte, ima tu konfuzije u svakom slučaju, ali ta konfuzija ne dolazi odavde. Ta konfuzija dolazi iz negde globalnog vođenja čitave krize, napumpanosti u svakom slučaju krize, proglašenja pandemije koja je možda malo preambiciozna, ali s druge strane ne smemo da zaboravimo da ta bolest zaista postoji, ne trebamo da odemo u drugu krajnost. Ono što bi ja istakao, evo juče, mislim, Aleksandar Vučić bio u Bosni i Hercegovini i odneo 5000 vakcina. Srbija je uputila pomoć Crnoj Gori i Makedoniji što se tiče vakcina. Zašto ovo govorim? Sve te države su uzdale u Evropsku uniju, što ispostavilo se pogrešan pristup. Oni nemaju vakcina. Aleksandar Vučić je tu kontaktirao sa svima, održao onaj jedan balans, gde on, naravno, Srbija je na evropskom putu, ali on zaista ostavlja jedan širok prosto da sarađuje sa svima. I Kinom, i Rusijom, i Indijom, i svima. I to je rezultiralo, uz, verujem, njegov angažovan rad, da mi praktično, posle Britanije, smo zemlja evropska koja je najviše primila vakcina. U svetu smo negde četvrti, peti, šesti, ne znam tačno. Izrael je prvi, jel? Tako da, u tom nekom kontekstu je država na mnoge globalne tokove ne može da utiče, ali na ono što je mogla da utiče, ona je pribavila. Čak smo dobili situaciju da biramo vakcine. Jer imate, naše društvo je antagonizovano, kao što sam rekao, istok, zapad, Rusija, zapad, tako dalje. Ali sad ste dobili. Ko hoće Pfizerovu, može Pfizerovu. Ko hoće rusku. Ja sam čuo x ljudi, recimo, koji kažu ne bi nikad Pfizerovu primili, ali ko su vidjeli da dolazi ruska, bilo je prvo priča da će Pfizerovu stići ne znam koliko, ali kada je došla ruska, oni kažu primit ćemo. Tako da je to negde i uslov za jednu masovniju vakcinaciju. Kakvi će biti rezultati od toga? Mi sad imamo jedan paradoks koji nije lako pogotovo sada objasniti, verujem da nije lako ni stručnjacima, da imamo opet bujanje korone, a s druge strane primamo vakcine. Prvi smo vakcinacija, a najviše... Ali opet ako gledamo, revakcinaciju je primilo oko 500.000 ljudi. To je još uvek, bar kako stručnjaci, ja nisam stručan za to, bar kako stručnjaci govore da je to negde još uvek jako malo za sticanje jedne vrste kolektivnog imuniteta. Tako da, generalno, kada vidim koliko ljudi u regionu iščekuju tu vakcinu i koliko su na neki način neizigrani, verujem da su čak naivno i više iz ideoloških razloga. Pa pazite, Rusi su nudili Edi u rami.
vakcinu. On to shvatio kao uvredu, pošto je očekivao. A sad dobija negde i od nas, a dobija negde i od Rusa, stvara neke kontakte da bi dobio vakcine. Znači, mislim da taj naš fleksibilniji pristup se negde u svakom slučaju isplatio i to dobrano se isplatio, jer mi smo, što se tiče vakcina, negde šampioni. E sad, u regionu, pa gotovo i u Evropi. Ali, gledajte, s druge strane, koliko te vakcine, ima priča da nisu dovoljno ispitane, nisu ni mogle biti, koliko su one dobre, koliko će one delovati, koliko... To je već sad stvar struke. To je, verujem da čak ni struci nije to potpuno jasno. Ali hoću da kažem što je bilo do politike, što je bilo pre svega do predsjednika Vučića. On je uradio. Ne može on da ulazi u struku, da li je to dobro, da li nije. On je prosto dobio vakcina, ta i ta, sve deluju i on je krenuo u jedan posao trgovačkog putnika, ajde tako da kažemo, i uspeo je to da odradi. Mislim da je to najbitnija priča i da smo mi time izbjegli jednu vrstu geopolitičkog rata vakcina u smislu. Mi smo se okrenuli na sve četiri strane sveta, kogod nudi, gde god možemo, mi smo to dobili. Tako da u tom nekom kontekstu je to dobro odrađeno. E sad, ovo drugo pitanje... Da, u vezi sa merama i to što možemo očekati. Da, ovo što ste rekli, to je opet sada zato što korona je sada opet krenula malo. Kažem, opet stručnjaci govore da ovo nedovoljna vakcinacija da bi se stekao kolektivni imunitet i njih, oni bar kako kažu, to njih ne čudi što je krenulo, jer mi nemamo dovoljan kolektivni imunitet da bi mogli negde da suzbijemo tu pošast. E sad, ta priča oko zatvaranja nedelju dana, 14 dana, je jako komplikovana. Zatvarati je nemoguće bez uvođenja vanrednog stanja. Uvođenje vanrednog stanja podrazumeva određena pravila, suspenduju se svi zakoni. Mnogo je komplikovano, za pogotovo tako malo. S druge strane, jako može da se odrazi, pogotovo već na iscrpljenu privredu, koja godinu dana malo rade, što ono kaže, jedan korak napred, dva koraka nazad. Tako da u tom nekom kontekstu to je svakako može da bude jako štetno. Kažem, na privredu koja je nama manje oštećena nego drugima u regionu, ali ipak stagnirala, ipak je oštećena, to može da bude jedan jako nezgodan moment. Kogod je imao, ja sam imao koronu pre 3 meseca, pa sam ne znam, mesec dana bio odsutan, pa sam onda, kad dođe na posao i određene aktivnosti koje obavljam, treba mi vremena da to postignem. Sad zamislite ove ugostiteljskim objektima koji rade ili nikako, ili sa, ne znam, 30% kapaciteta. Mislim, mora se prosto misliti o tome. Čuo sam i neku najavu predsjednika da on, nije se on decidno izrazio, ali u principu iz njegove priče se videlo da će on gledati da izbegne u svakom slučaju ako i kako može tu varijantu da se mi ponovo zatvaramo, što govori da je njegova namera, a on je, da se nalažemo, najmoćniji čovek, najveće poluge vlasti ima i kao predsjednik države, ali ne čak toliko kroz tu funkciju, nego kroz funkciju predsjednika najsnažnije stranke. Dakle, njegove namere su svakako nešto što se pretače najčešće u realnost. Tako da, moje mišljenje, ja se zaista ograđujem, ja razumem i krizni štab, taj medicinski deo, ja razumem da oni sa medicinskog aspekta kažu da bi to bilo najbolje. Ali kada se sve ukupno sagleda, mislim da uz neke određene strožije mere taj deo ne bi trebalo da se uvodi i mislim da neće ići ka tome. Kažem, opet ne mogu da garantujem, prosto nemam sve informacije. Na kraju krajeva to često ni ljudi koji upravo odlučuju o tome ne mogu da kažu 100% šta će biti za nedelju dana, zavisi od toga koliko će korona ići, zavisi od toga koliko ćemo mi poštovati mere, koliko ćemo imati sreće i tako dalje. Apsolutno, vidjet ćemo do kraja nedelju, petak je valjda krizni štab koliko se shvatilo, pa ćemo videti onda kakva će odluka biti doneta. Hvala vam puno što ste bili moj gost i vidimo se uskoro. Hvala vam, meni kao što kažem uvijek drago kod vas da gostujem. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.